Nađite mi sliku s puškom. Aj, molim vas, nađite. Evo, ja nisam više predsjednik Srbije ako je nađete. Ja vam kažem, ne možete da je nađete. Laž do laži. Nađite mi sliku s puškom. Aj, molim vas, nađite. Evo, ja nisam više predsjednik Srbije ako je nađete. Ja vam kažem, ne možete da je nađete. Laž do laži.